Gospodine Milenkoviću, da li su gosti počeli da pristižu i da li je već spremno za 44. festival? Ja pre svega mogu reći sve u jednoj rečenici, a to je da je ovo jesenje izdanje letnjeg festivala filmskog scenarija, što dakle znači da je ovo odloženi termin festivala 44. po redu iz avgusta u termin od 17. do 21. septembra. Što se tiče protagonista i stvaraoca filmova, oni su počeli da pristižu danas i naravno pristizat će i narednih 5 dana. Koliko će filmova biti prikazano ovde na letnjoj pozornici i u Banjskom bioskopu? U takmičarskom programu imamo 10 filmova. Od toga 5 filmova će biti prikazano na mestu gde se upravo nalazimo, to je Amfiteatar Danilo Bata Stojković, a ostalih 5 će biti prikazano u Vrnjačkom bioskopu. Festival filmskog scenarija poznat je i po pratećim programima, među kojima je i škola dramaturgije. Da li će ona i u ovim izmenjenim okolnostima biti održana? Mi smo pre svega želeli da zadržimo kontinuitet ovog festivala, što smo i uspeli, jer su se uslovi stvorili, a naravno sve to ne na uštrb i na štetu kvaliteta, odnosno pratećeg programa festivala. Dakle, biće pratećeg programa festivala, biće simpozijuma, biće škole dramaturgije, škole kritike, izložbi, zabavnog karaktera kao i uvek. Ko će ocenjivati filmove ove godine? Prošlogodišnji laureat, dakle Ana Marija Rossi, Petar Mihajlović, scenarista filma Južni vetar i Miroljub Stojanović, jedno veliko ime iz Filmskog centra Srbije, dakle urednik štampanog izdanja Filmskog centra Srbije.